Fudbalom je počeo da se bavi u Hajduku sa Liona, odakle prelazi u Crvenu zvezdu gde je prošao sve mlađe kategorije. Od 72. do kraja 82. godine za zvezdu je odigrao 497 utakmica i postigao 117 golova. Osvojio je 4 šampionske titule i 1 kup. Ostaje međutim žal za finalom Kupa UEFA u kojem je Zvezda te 79. poražena od Borusije iz Mönchengladbaha. Po broju odigranih prvenstvenih utakmica treći je na večnoj listi kluba, a po broju nastupa u Evrokupovima na drugoj poziciji u istoriji Crvene zvezde. U Kupu šampiona odigrao je 20 mečeva i rekorder je crveno-belih zajedno sa Jovanom Kuletom Aćimovićem. Bio je kapiten i vođa tima. On je četvrta zvezdina zvezda. Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus, vaš i moj gost, Vladimir Petrović Pižan. Gospodine Petroviću, dobar dan i vama. Dobar dan, hvala na pozivu. Zašto niste odigrali, evo, ajde na početku, 500 utakmica za Zvezdu? Hoću da vam kažem iskreno. Da, najiskreno. I vratio sam se bio u Crvenu zvezdu i trebao sam da nastavim da igram. Branko Stanković je bio trener i ja sam igrao, trebao sam da odigram neku utakmicu i Dara, sekretarica, pitao sam je koliko imam utakmica. Ona mi je rekla 511. Rekao da ne moram da igram više. I znači, posle toga, posle jedno 20 dana, 15 dana, ona mi je rekla, jao, prešla sam se, nemaš 500, imaš se. Inače bi odigrao, sigurno, ali... Eto, greška. Dobro. Ajde, pre nego što porazgovaramo o utakmici koja prestoji, dakle, Zvezda Olimpijakos, hteo sam da prokomentarišem malo dešavanja posle derbija. Dakle, tamo kad se činilo negde da su odnosi čelnika dva kluba popravili, usledio je derbi, rat sa opštenjima, onda i jučerašnja sednica zajednice Superlige sa temom povećanja broja stranaca. Ne ulazeći u to ko je kriva, ko nije, interesuje me, mogu li odnosi dva kluba ikada da budu prijateljski? Pa ja mislim da jesu prijateljski, možda to je među ljudima, među njima dvojicom, mislim sekretara koji su se malo podžapali, ali mislim da su diskutovali. Više sad neko to smatra da je bilo svađe, kao što čitam u novinama, oni su normalno imali protivrečna mišljenja i tu su se malo glasnije možda govorili. Ali u principu mi, svi igrači i bivši igrači, smo dobri prijatelji jedni sa drugima i kad god se vidimo i gde god se vidimo, lepo popričamo, družimo se, ne nešto porodično, ali se družimo, na Zlatiboru se viđamo sa Antićem, sa Tešovićem, sa Živkovićem, sa mnogo ovim desnim krilom iz Partizana iz moje generacije, Zavišićem. Pričamo, pijemo zajedno kafe. Kako je to bilo u to vreme kad ste bili futbaleri? Nije bilo tih saopštenja i... Pa nije možda bilo. Bilo je uvek, znate kako. Tenzije, uvek je, jel? Da, Zvezda i Partizan zna se i treba tako da bude. Derbi je derbi i nema bez toga. Ne može nikad da se napravi derbi utakmica ako ti ulaziš kao da igraš protiv ne znam koga. Tako da i na derbi utakmicama se i igrači prave. Tu se stvara ime veliko i na tim utakmicama ako igraš dobro, to nikad neće da ti zaborave tvoji navijači. A i neće zaboraviti ni protivnički, jer se kaju, jer moja generacija, svi kažu kad me vide, ti si mi detinstvo propastio. Jer smo mi mnogo više puta pobedili Partizan nego oni nas. Dobro, hajde, kad smo već dotakli tu temu, da rešimo dilemu. Dakle, jeste li za povećanje broja stranaca ili ne? Da li ograničenje broja stranih fudbalera u prvenstvu doprinosi razvoju srpskog klubskog, pa samim tim i reprezentativnog fudbala? Za mene lično ne. Ja ne bi više stranaca od toga što imamo. Mislim da je 4 sasvim dovoljno, jer moramo mi i naše igrače da forsiramo da igraju. Sad to su... ljudi u klubu tako misle, ja moje ovo mišljenje, njihove mišljenje drugčije. A kada je u pitanju takmičenja u Evropi, tu se onda možda dolazi do manje kvaliteta? Pa zbog toga je najviše to i urađeno da bi imali i mi. Jer pogledajte, mi igramo praktično, ne igramo više protiv Arsenala, nego igramo protiv reprezentacije raznih zemalja. Jer tamo ako ima jedan ili dva igrača engleske, isto to se dešava i sa Liverpoolom, sa Manchesterom, sa... Tako je bilo sa Bayernom. Da, sa Bayernom isto sad. Znate kako, ne možete stvarno da napravite neki rezultat ako i vi nemate reprezentaciju igrača stranih kod sebe. Dobro, ajde da prokomentarišemo malo utakmicu Zvezda Olimpijakos. Dakle, kakvu utakmicu možemo da očekujemo? Pa iskreno rečeno, ja mislim da je Olimpijakos vrlo nezgodna ekipa. To je pokazala i u prvoj utakmici protiv Tottenhema, da je odigrala 2-2, jeste na svom terenu, ali opet sa Tottenhemom odigrati 2-2, mislim da je veliki i dobar rezultat. Tako da
I ljudi, neki moji prijatelji koji žive i u Grčkoj, kažu mi da Olimpijakos mnogo dobro igra. Ja ih nisam gledao, tako da ne bi mogao da vam kažem baš, ali se normalno pribojavam. Volim taj strah pred takve utakmice kad sam bio igrač, jer sam poštovao protivnika i to me motivisalo da igram. Ja se nadam da i naši igrači imaju straha od večerašnje utakmice i da će dati onda maksimum da odigraju. Ali ne prevelikog straha. Ne, ali onog pozitivnog, respektno, da. Dobro. Spomenuli ste Olimpijakos, jesu zaista popravili tim u odnosu na prethodne dve godine? Zvezdan Terzić je negde rekao u nekoj izjavi da možda imaju najbolji tim u posljednjih 10 godina. Rasturili su Krasnodar, na primjer, u posljednjih polu kvalifikacije. Jeste, pravili su fenomenalan rezultat i to je mene stvarno zabrinulo ovako. Ali me isto tako, ne da me zabrinulo, nego sam se začudio da je Krasnodar mogao da izgubi sa 5-0. To ne mogu da verujem. Tako da, ali nisam ih gledao, tako da opet kažem, govorim ovo što sam čuo i što sam pročitao. Vidjet ćemo gde je najveća opasnost, nadam se da neće toliko biti toga, ali ajde. Kakvu Zvezdu možemo da očekujemo? Očekujete li možda da Zvezda nošena publikom krene napred? Pa date šta, ne sme se grlom u jagode krenuti, tako da je to je toliko, svi kažu treba se otvorimo, treba da pobedimo. E kako ćemo pobediti, to trener najbolje zna i on će napraviti taktiku. Ako mene pitate, ja kad sam bio trener protiv Barcelone, na primjer, ja sam rekao igračima prvo poluvreme igramo samo da ne primimo gol. A drugo ćemo da, i onda sam ubacio normalno nove igrače, tada je Perica Ogenović ušao u drugo poluvremenu, Pantelić, i mi smo napravili fenomenalno drugo poluvreme, malo smo imali nesreće. Kad smo dali gol, odmah smo primili istog momenta, da nismo mozna, svašta bi bilo. Treba nam još jedan gol da damo. A da li biste to možda i sada savjetovali igrače? Pa i sada bi to, ali samo ako bi imao dobre rezervne igrače. Da one koje računam, koji mogu da preokrenu rezultat. Ima li ih Zvezda sada u ovom trenutku? Pa mislim da je Milović to radio, ali bio je to Pankov. I to je radio dobro, to je Zvezda radila dobro. Ako sećate, unazad godinu dana i više. I on je to stvarno i davao golove. Liverpoolu je dao 2 gola. Mislim da je on ta, bi trebao i dalje da bude taj. Mislite da bude Joker? Da. Ali neće biti u protokolu, s obzirom na to da je lakše povređen. Neće biti ni, kad sam već kod toga, Mirka Ivanića. Da li je to iznenađenje za vas ili ne? Pa jeste. On je veliko iznenađenje za sve. Izgleda i... Znate kako, ja ga gledam nekako, meni on... Ne mislim da je loš toliko koliko ljudi govore. Meni on daje jedan svoj onako srednji nivo. Mogao bi još više. Mislim da bi ga ovake utakmice motivisala da da najviše. Ima brzinu koja za ove utakmice je vrlo važna. Da, mada Zvezdini navijači ne očekuju od njega srednji nivo, oni od njega očekuju ono što je pokazivao u Bate Borisovu ili u Vojvodini. Jeste, ali ja mislim da on ipak tu daje, ja bi ga tu držao, ne znam. Pitao sam vas za to šta možemo da očekujemo, da li će Zvezda krenuti napred. Između ostalog i zbog toga što je u posljednje vreme, pogotovo posle derbija, bilo priče da je Zvezdina postavka igre previše defanzivno orijentisana, da je Milović tako prosto postavio igru Crvene Zvezde. E sad, s druge strane, negde postoji imperativ možda pobede ukoliko protiv Olimpijakosa na domaćem terenu, ukoliko se želi treće mesto. U svakom slučaju Zvezdi treba pobeda. Jer svaki rezultat nije baš dobar, jer onda bi Olimpijakos dobija bodove. Ako nama uzme danas i jedan bod, on već ima 2. Mi igramo još sa Tottenhamom, koja je mnogo teška utakmica, normalno Bayern. Tako da... Danas je mnogo važna utakmica, ali treba igrače pustiti da igraju. Svi se nadamo negde da će možda odlučivati poslednje kolo od plasmanu tu, bar za to, treće mesto kada Zvezda ide u Atinu. Pa dobro, znate šta, najteže je vaditi se na gostujućem terenu. Nije lako igrati u Atini. Videli ste da su dali 2 gola Tottenhamu. Tottenhamu nije lako dati 2 gola. A kako biste s trenerske strane ocenili igru Crvene Zvezde u posljednjih nekoliko utakmica? Pa znate šta, Crvena Zvezda nema taj kadar igrača kao što imaju ovi svi. Oni svi mnogo više troše od nas i mnogo bolje igrače kupuju. Jer sa tim parama koje oni imaju, oni mogu i da kupe šta hoćeju praktično. A mi šta nađemo? Nama šta ostane? Tako da,
da mnogo je teško sad ti reći, sad ćemo mi da izađemo da pobedimo Bajerna. Sa 6,5 miliona što smo dali, a Bajern dao 140 miliona. Pa mislim da je apsurdno pričati. Tako da, ja, ako bi mene pitali šta bi ja uradio, ja bi stavio na nekoj utakmici da igraju i Pavkov i Boači. Dva centarfora. Pa da krenu, pa da igramo, da vidimo. Ja bi tako uradio. Na kojoj utakmici? Evropskoj? Na primjer, evo sad, da, s Olimpijakosom. Ali vidimo da je povređen Pavkov, tako da već to ne može da bude. Da. A ja bi stavio njih dvoje. Ali to, pa da vidim ko može, da vidim ko može da skoči sa njima, ko može fizički, da li su ovi jači, ne bi rekao. Da, priča se o toj, mislim, bespredmetno i uopšte govoriti o Vladanu Milojeviću rezultatski gledano, znači ne, stvarno u tome nema zapravo ovo dileme. Ovo mi pričamo drugarski, prijatelji, ne pričamo. Ne, jasno. Da bi sad Milojevića kritikovali, on je stvarno napravio čovjek fenomenalne rezultate. Dva puta za dve godine otići u Evropu, sve namo da mu skinete kapu. Da. Tako, ali ovako već kad pričamo, diskutujemo... Zapravo tri godine Liga Evrope, pa onda dva puta Liga šampiona, što je u nekom prethodnom periodu bilo nezamislivo. To ne vrem da će jedan trener budući da napravi tako. Da, u ostalom, evo, kada se govori o tim zvezdinim evropskim utakmicama, uvijek se setimo finala Kupa šampiona protiv Olimpika. Tada je Zvezda bila negde aždaja sa sedam glava napadački. Yes. Ali u finalu je to bila... Je to bila oprezna igra i na penale? A znate šta, kako da nije, pa bila je oprezna. Znate šta, gubite, pogledajte. Pa mi smo bili drugi, niko ne priča za nas da smo bili drugi. Uh-huh. A kad ste prvi, onda se stalno priča i stalno se ponavlja. Uh-huh. Tako da, nemojte da ovo, ne može da se poistovete te atake i utakmice. Mora da imate vi kao trener i malo normalno istrpljenja i svega. Ne, sad ćemo mi vas da išamaramo, pa ćete vi da idete kući. Pa nije to tako lako. Da. Čuvena je bila ta nekde opaska Ljupka Petrovića, hoćete da napadnemo Olimpik ili da igramo onako kako ja kažem i da osvojimo Kup šampiona. Pa. Tako da. Ali dobro, evo, spomenuli ste, nije baš tako da niko vas ne spominje, odnosno vašu generaciju. Pa dobro. Ajde kad smo već kod istorije, kad se setite pohoda kroz Evropu kada ste bili igrač, da li žalite za tim neosvojenim evropskim takmičenjem? Sigurno da. Pa žalimo, ali... normalno da žalimo. U svakom slučaju bili smo na domaku tog. A bili smo i pre toga isto jednom sa Ferencvarošom kad smo igrali u Beogradu polufinale. Uh-huh. Izgubili smo, sudija nam je svirao penal u 90. minuti protiv nas. Uh-huh. I tu smo primili go, dali su nam go i automatski smo ispali ili da je ostao rezultat 2-1 kakav je bio, igrali bi produžetke sa Ferencvarošom, a Ferencvaroš je imao 10 igrača, izbačen je bio. Tako da verujem, ja bio sam ubeđen da ćemo ih pobediti u produžecima, ali imali smo nesreću. Da. Nije se dalo, pa bio je taj nesrećni penal protiv Borusije. Iskreno rečeno, ni jedan ni drugi nisu bili. Da. Ali... Da, ali ajde, evo, sa ove distance, kada gledate, šta je falilo negde da dođete do trofeja protiv Borusije, kako pričamo o toj utakmici protiv Borusije iz Mönchengladbach? Pa falilo da sudi studija 50-50 i ništa više. Samo to? Samo to. Uh-huh. A da vam kažem, bila je i Džajina generacija fenomenalna. Ja kao dete, ja sam ih sanjao, normalno, jer to su igrali, to je bio strašan tim. Strašan. Znam. A tu je postojala jedna istorijska utakmica, jedna utakmica o kojoj se pričaju legende, ona utakmica protiv Panathinaikosa. Pa. Dakle, Zvezda je ovdje pobedila 4-1, tamo bila... izgubila 3-0. Da. Mnogi govore da to tu nisu baš nije, bila samo sportska postavlja. Nije, to pričaju Zvezde, da je namješteno. Nije namješteno, oni su, ja sam pričao sa ovim starijim igračima i oni su njihma nešto gurnuli u hranu. Aha, tako da su znači, bili su svi, otrovani. Anesteziju su dobili, tako su igrali. Mm-hmm. Tako da ja se sećam, ja to govorim, ja verujem da je to 100% tačno. Jer posle toga Miljan je bio selektor reprezentacije Jugoslavije kad smo igrali onu utakmicu u Grčkoj za kvalifikacije za Španiju. Ako se sećate. Dobro. Ti si možda mlađi pa si ne sećaš. Mm-hmm. Ali znam. I igrali smo tu utakmicu i sad pred samu utakmicu, pred početak, u podne, pred početak ručka, mi smo došli svi na recepciju i Miljan kaže... U stvari, onaj doktor kaže, idemo u autobus, gde ćemo na ručak? I odvede nas da ručamo u neku kafanu, smo ručali. Aha. A bili smo u King George hotelu, najbolji hotel u Atini. Uh-huh, uh-huh. Nismo teli tu da ručamo, da nam ne bi ponovo nešto gurnuli potrebno. Nešto i mi smo pobedili 4-2 i od nas smo
zaslužili da igramo majstoricu sa Španijom u Španiji, u Nemačkoj, gde smo ih pobedili i otišli na svetsko prvenstvo. Čuvena utakmica, da. E sad, ajde. Zato verujem da je to istina, a ne ovo da su dobili pare. Da, da. Jer da su dobili pare, nekom bi se videli. Nikom se ne vide te pare. Da, pa priča se da Miljan nije ustaje uopšte sa klupa i tako dalje, ali ajde da ne pričamo o tome, da se vratimo na vašu generaciju. Sa kim ste tada kada ste igrali najviše voleli da sarađujete? Ko vam je negde najviše od saigrača ležao? Dušan Savić je neretko govorio da ne bi bio takav igrač kakav je bio, da nije bilo Pižona. Kako, bio je Dule davo golove i kad nije igrao sam. Bio, ali dobro, mi smo bili, kako da kažem, mi smo bili drugari prvo, posle smo i kumili se, ja mislim, zato što smo bili toliko zajedno, bliski, da normalno da mi on bude kum. Nije mogao drugi da mi bude niko kum, samo mogao. Tako da, Šele, isto Krmpotić, Nikola Jovanović, svi ti na desnoj strani, koji Blagojević, koji su bili na mojoj strani, mi smo se dobro snalazili, ali ja sam bio tu kao najstariji, mislim, po igračkom, najviše sam igrao. I onda su oni mene slušali i onda su i oni postajali još bolji nego što su bili. Tako. A kakav je bio Branko Stanković kao trener? Pa Branko Stanković... Je bio strog? On je bio mnogo strog, da. On je preterivao u nekim stvarima. Aha. Ali... A kome je to najteže padalo? Ko je od igrača najteže podnosio tu njegovu strogoću? Pa ja, možda. Jer sam ja bio najradniji i najvredniji. Ja i Dule smo bili toliko radni i vredni da nama trening je bilo... Ispalo je da mi smo bili kako bih rekao, nedisciplinovaniji. U stvari uopšte nije tako. Mi smo bili najvredniji. Mi smo na treninzima, on je mene čuvao, ja sam njega čuvao. Da što više bi se zalagali na treninzima da bi sutra imali snage da budemo što bolji na utakmicama. Dobro, ajde da se vratimo u sadašnjost. Dakle, Zvezda protiv Olimpijakosa ima na raspolaganju sve strane igrače, što je više nego dobro. S obzirom na to da, eto, da se malo podsjetimo i derbija, kompletna postavka igre je zamenjena, odnosno promenjena, zbog izostanka Milana Rodića. Dakle, da li nam to govori o, ajde tako kažemo, najblaže rečeno, ne baš dobroj transfer politici kada su bekovi u pitanju? Jer ako pogledamo sadašnji sastav za Ligu šampiona, nema ni drugog klasičnog desnog beka licenciranog, dakle Gajić nije licenciran. Znate šta, sad, teško je reći, jer Zvezda... Da li je Zvezda, to sam teo da pitam, najslabija tu? Znači, po pa dobro, sada bilo je s leve strane Rodić i ovaj Tomane, ili tako? Kako zove ovaj levi bek? Ne, mislite imamo na... Imamo dva leva beka, na Brazilca. Nemamo dva desna beka, ali da. Tu bi mogli da igra neki od štopera. Mogu je da igra Degeneka, jer imamo dva centra. Ali halfa. Onda mnogi pričaju, ostaje... Velika rupa u sredini. Pa dobro, imamo dva centar halfa isto. Pričali smo o Žanderu. Govorili ste o levom beku, o Žanderu. Pa on može da igra levog beka mesto Rodića i pokazuje da je igrao dobro. Sjetite se u Young Boysu. Igra je odlično. E sad, ne možete svaki put da vi znate kako će neko da igra. Mislim da je odigrao u Young Boysu odlično. Ali je tamo igrao ispred Rodića. A protiv Bajerna je igrao tog levog beka i onda mu je Koman pobegao malo. A dobro, to je, dešava se. Ne možete sad, ne možemo mi da, mora neko da pogreši da bi go pao. Da li Bajernu, da li nama. Tako da, dobro, u svakom slučaju... Mislim, nije to tako lako. Slažem se što vi kažete, ali teško je to sad predvideti. Ne može trener sve da predvidi. To je normalno da on ne da igraču da izleti, ali eto, desilo se da je izašao ispred njega i da je dao gol. Ali još gore smo primili na dva gola. Taj je gol igrački. Da, to je bio igrački gol. Ona dva gola sami sebi smo dali. To je više, razumeš, više bi tu trebalo polemike nego novo. Dobro. Na ovom prvom golu. Na samom smo, dakle, kraju, može li Zvezda da proleće u Evropi? Svi se nadamo da može. A mi svi to želimo sad. Daj Bože da danas napravimo dobar rezultat. Mislim da i Tottenham ne igra baš najbolje. Da možemo mi tu da se držimo sa njima. Pa kad smo mogli sa Liverpoolom, svi smatraju da možemo i sa Tottenhamom. Za sam kraj, iz ove perspektive negde deluje nemoguće da dobijemo novu Zvezdinu zvezdu. Pa dobro, sad vidite koliko smo mi utakmice odigrali. Kad ste rekli sami na početku. Mislim da ipak to treba da bude Zvezdina zvezda koja će igrati ipak dugi niz godina ovde i onda to samo po sebi dođe. Mene i ovu niko nije postavljen, niko. Nije izvršni odbor, rekao.
nego narod je tako rekao i tako je bilo. Tako bi rekao i za ovog sledećeg. Gospodine Petroviću, hvala vam što ste odvojili vreme i bili gost televizije O2. Nema na čemu, i drugi put. Gledali ste Fokus, ostanite i dalje uz O2. Prijatno.